600 štapova. Dosta bre, vidim pola mi. Da je, dubog sneg, majke. A gdje su skije, evo? Sigurno. Jesi snimio? Drži, samo nastavi, snima. Nastavi samo. Samo drži, ne snimaj. Pa ne. Još, on je nastavi ruku, eto. Hajde, šta ću sad? Tu je stalo da snima, aha, evo. Ti ćeš tako da se zatrčiš, jel? Pa šta sad ja snimam? Kako izbacuju skije? Koje?